gospodo, u toku sutrašnjeg dana očekujemo posetu predsednika Srbije, gospodina Aleksandra Vučića i premijerke Vlade Republike Srbije, gospođe Ane Brnabić. U toku posete očekujemo da se krene iz Vlasotinca poseta školskoj instituciji. Posle toga idemo ka Bojniku. U Bojniku biće otvoren novi pogon Autostop, znači matična kuća je u Leskovcu, novi pogon sa novih 40 radnika. Onda posećujemo poljoprivredno gazdinstvo, odnosno voćnjak koji je impozantan i koji je dominantan na jugoistoku Srbije odma preko puta te firme. Inače, ta firma gde će biti i otvoren pogon, on je upravo i deo vlasništva osobe koje je vlasnik tog voćnjaka. Kasnije odlazimo do Lebana, do Starešinog grada, u Stiljana Prima, da se vidi bogatstvo, kulturna baština i istorija ovog našeg prelepog kraja i da na taj način možda omogućimo i nastavak projekta i realizaciju da polako Jablanički okrug postane centar turizma. Nastavljamo do Solinske banje, koja je takođe jedna od najkarakterističnih banja na Balkanu sa velikim brojem prirodnih izvora i poseta Domu zdravlja u Medveđi koji je renoviran i koji je potpuno dobio novi izgled, novu funkciju i funkcioniše na taj način da stanovnike tog planinskog mesta omogući zdravstvenu negu na najbolji mogući način. Vraćamo se do Lebana, tu ćemo posetiti dečiji vrtić. Iz Lebana dolazimo do Leskovca, posetit ćemo negde oko pola pet gerontocentar. Od gerontocentra onda ćemo na platovu ispred Narodnog muzeja sa početkom u 17 časova da se obrati predsednik Srbije, gospodin Aleksandar Vučić i premijerka Ana Brnabić. Iz ovoga možete da vidite da će predsednik bukvalno posetiti sve populacije. Od one koji idu u predškolsku ustanovu, do škole i na kraju, kao što vidite, sloj koji je napravio u Srbiji ovaj Leskovac, to su penzioneri koji su najzaslužniji za razvitak ono zlatno doba i našeg grada, a i čitave okoline. Zdravstvo kao bitna osnova takođe, fabrike i nova radna mesta i na taj način ćemo u toku jednog dana zaokružiti čitav proces. S obzirom da smo mi već u toku ove nedelje izdali upotrebnu dozvolu za novu fabriku Jura, a da nismo mogli da usaglasimo termine sa vlasnicima koji treba dođu iz Koreje, ostavit ćemo otvaranje te fabrike i fabrike sintetike u nekom narednom periodu. Inače, i to je bilo kao planirano. Mi smo posetili, to je jedna od najsavremenijih fabrika. Imamo tu, iskreno rečeno, mislim da je tu malo bilo blokada, da ne bi vi pogrešno došli do zaključka, da želimo vama da onemogućimo. Bilo je problem i jedna kamera da uđe tamo, jer oni štite, to je patent, to je jedina fabrika sa takvim sistemom u Evropi. Pričao sam, to je kao hirurška sala, bukvalno bez traga prašine ne sme tamo trag prašine da se nađe, antistatične cipele, zaštitna odela i onda u toj komunikaciji da trebamo i vas da pripremimo da nije do nas, nego da oni faktički štite svoje patente, pošto je to jedinstven sistem, nije ono što smo navikli po drugim fabrikama, onda smo ipak to ustavili da usaglasimo da makar, što se ono kaže, jedna kamera i na nivou lokala dođe ili jedna nacionalna televizija da može da snimi to, pa ćete o tome dobiti informaciju kada bude svečano otvaranje. Hvala. Ako ne zamerite, zamenice u toku je...